KZH Šotokan Ryu Karate Do Akademija Srbije ove godine obeležava 31 godinu postojanja i uspešnog rada. Ova institucija je u poslednje tri decenije održala više od 150 seminara širom naše zemlje, a ove godine u Jagodini je održan jubilarni 20. put. Seminarom je rukovodio sensei Velibor Vebo Dimitrijević, nosilac crnog pojasa 8. dan. Prošle godine je bilo 30 godina ove KZH akademije koju ja nastojim da proširim i širim na kraju krajeva, a jedan od prvih i verovatno najdužih, rekao bih, seminara koji se organizuju upravo u Jagodini, svaka čast organizatorima i samoupravi iz Jagodine koji su uvek imali razumevanja za sve što se radi. Uvek je zadovoljstvo, čak evo i po ovakvim uslovima sa velikom vrućinom, ali ljudi dođu ih zato što hoće da neke stvari nauče, to je ipak jedna životna filozofija koja pruža mnogo više od obične rekreacije ili sporta. Trodnevni seminar u Jagodini pohađalo je više od 60 ljudi različitih starosnih generacija, a jedan od njih je i istaknuti jagodinski karatista Nemanja Ivanović, koji sa ovih seminara nosi pozitivne iskustva. Za mene je velika privilegija što sam imao tu mogućnost da vežbam sa sensei Veliborom Dimitrijevićem. Eto, za mene ovo je neki mali jubilej 20 godina kako sledimo njegov put, karatom se bavim 25 godina i sigurno da ono što nama može da predstavi da daje nešto van tih nekih sportskih i fizičkih okvira, a to je itekako bitno u današnjem vremenu kad živimo u vremenu razvoja tehnologije i svih tih nekih stvari, tako da neka naša mentalna nagradnja je itekako važna za svakodnevne životne situacije koje moramo da prevaziđemo i zaista sam zahvalan na tome i želim da se zahvalim i Skupštini grada Jagodine na čelu sa gospodinom Draganom Markovićem Palmom koji je uvek tu da podrži ovakve stvari i da podrži razvoj omladine u ovom gradu. Organizator ovog tradicionalnog seminara u Jagodini je karate klub Haiken. Jako sam zahvalan svim ljudima našeg grada i tako dalje, što je Jagodina jedan otvoren grad, što poštuje sportiste i razume njihove probleme. I eto, ovaj seminar je ovde obeležen kao 20. i veliko mi zadovoljstvo što smo ipak to uspeli da održimo u kontinuitetu. Pokrovitelji seminara u Jagodini su Jagodinski sportski savez i Skupština grada Jagodine.